Abrakadabra, bu. Zašto su ti oči tako crvene? On je postao nevidljiv. Kad nešto jako želimo, mašta nas lako prevari. Ali mašta nije stvarnost, razumiješ? Kum piša. Ja. Tata, jel se rastete? Vozi, Šeki! Kaj bi vi mogli napraviti da moja pokojna mamica dojde na venčanje? Majko mila. Mama. Mamice! Šta je ovo? Naučna fantastika? Djeco, nestale su nam bube. Baltazare! Gdje mi je dijete?